Danas je održana treća redovna sednica Skupštine opštine Soko Banja. Na dnevnom redu su se našle izmene rebalans budžeta za ovu godinu. Našle su se izveštaji o radu i izmene programa poslovanja naših javnih preduzeća, osnovne i srednje škole, vrtića Bucko. Našao se plan, akcioni plan upisa opštinske imovine, evidentiranja nepokretnosti u javnoj svojini. Takođe postavljeni su nadzorni odbor javnog preduzeća Zelenilo, izmena u upravnom odboru turističke organizacije, izmena u upravnog i nadzornog odbora Centra za socijalni rad, školskog odbora srednje škole i školskog odbora osnovne škole. Sednica je protekla u najboljem redu, bile tu dobre diskusije, što je pozitivno i dobro da se dešava, tako da se nadam da će i nadalje uspešno nastaviti rad. Kada je rebalans budžeta u pitanju, biste izdvojili nešto, zašto je pre svega rađen? Pa rebalans budžeta je rađen pre svega u ovom momentu kako bi se pripremila odgovarajuća tehnička dokumentacija vezana za izvođenje nekih radova koji su planirani za narednu godinu i jedan deo je rebalansa pre svega vezan za popravku kišne kanalizacije koja se odnosi kod hotela Zdravljak i deo je potreban zbog izradnje trotoara u ulici Miladina Živanovića. Nas očekuje kompletna rehabilitacija ulice Miladina Živanovića, odnosno dela Svetog Save, ili da kažemo regionalnog puta koji prolazi kroz Soko Banju, tako da bi novi trotoari za narednu godinu bili dobra stvar da se desi, da ta ulica bude izgleda onako kako zaista i treba da izgleda, ne ovako kako je danas. Sednica je dugo trajala, bilo je dosta tačaka, 34 tačke dnevnog reda, u svakom slučaju, bilo je dosta diskusije vezano za rebalans, bilo je nekih i diskusije vezano za trošenje budžetskih sredstava u nekom periodu, ajde da kažemo u toku 2020. godine, onako kako je to bilo planirano pre ove epidemije koja nas je sve zadesila, tako da je nakon te epidemije jedan rebalans urađen, tako da sada opet radimo ovaj rebalans bukvalno da bi se uklopili u situaciju da možemo nešto za narednu godinu da od tehničke dokumentacije pribavimo i nastavimo sa radovima nadalje.